Hvala, pa bilo je teško što smo i očekivali, mada ne baš ovoliko teško, nismo baš toliko teško očekivali, ali opet smo, da kažem, ušli spremni. A ceo turnir mi možemo da igramo na mnogo višem nivou i igraćemo sigurno. Opet kažem, nismo zadovoljni našom igrom do sada, ali najbitnije je da smo mi pobedili i ostvarili onaj cilj koji smo zacrtali pre početka turnira, a to je da osvojimo prvo mesto u ovoj grupnoj fazi kako bi eventualno u trećoj rundi imali lakšeg rivala, ako mogu tako da kažem.